da mi nisi više prešla kućnog praga. Da znaš li da neću, pa... ne pada mi na pamet. O, popela si mi se na vrh glave. Ja tebi, ma prostakušo jedna. Ja prostakušo, da, ti. Sram te bilo, krmačo jedna. Ma kurveštio jedna. Sram te bilo, ja kurveštio. Ti kurveštio, pa ti si kurveštio, a samo gledaš tuđe ljude i samo im namamljuješ ih ti svojim lijepim okicama. Pa koga sam ja to namamila? Ajde, reći koga, koga? Pa ajde, fino, priznaj, jesi li moga kuma Đuru namamila? Ajde, cijelo selo priča. Ma jel to tebi krivo, molim, što sam bolja od tebe? Ma nemoj, bolja sam u čem? U vezu, u heklanju, ma, u plekanju. Ma bolja sam i u krevetu. Ma otkud ti znaš kakva sam ja u krevetu? Pričao mi tvoj kum Đuro.